Hello ljudi, dobrodošli svi još jednom u novi video. Kao što vidite po naslovu, danas smo u Delta City, šalim se, ne vidite, ali dugo nismo bili ovde. U svakom slučaju, danas vam snimamo video koji ne znamo ni da li će da uspe, ali se nadamo iz razloga što svaki put kad dođemo u Delta City bude toliko vas koji se slika sa mnom. Da li je to zato što vi već dolazite u Delta City ili zato što pokolo znate da sam ovde pa kao da se slikate, šalim se. U svakom slučaju, poenta je da nisam ni najavljivala da ću biti ovde ništa, samo sam došla ovako sa mamom. Tu je mama. I šta ćemo da radimo danas? Dragi moji, dragi moje. Poenta je, dakle, ono što sam htela da vam kažem, sam napomenula da nisam ništa najavljivala, jeste da želim da obradujem one koji će biti slučajno tu i koji će se slikati sa mnom, a da nisu ni znali da ih čeka tako iznenađenje. Tako da ćemo danas u ovom videu, ko se bude slikao sa mnom, naravno koliko budu želeli da učestvuju u videu da se snijemo, ići ćemo da im kupujemo zajedno poklon, odnosno ja ću da im kupujem, mama je naravno tu da pomogne oko snimanja i svega, i da čekam da obradujem sve ljude koji me prate, a koji su danas u Delta City-u. E ovako, ajde, krećemo. Da se slikaju, Lea. Da se snimaju, možda se slikaju, ali ja sam odlučila da ih u toga i nagradim i da im kupim nešto po njihovoj želji, odnosno zapraćemo zajedno. Tako je, ajmo. Imaš neku ideju, imam. Mogu da izaberem što god želim. Da, pa šta ti se sviđa u prodavnici? Ne znam u kom si ti fazonu šta voliš da nosiš, vidim da se sad i kuk. Koje? Imam već ovakve, pa sad ovakve. Sad ovakve koje ćeš, jel? Da, da. Dobro, a koji broj nosiš, a treba prvo da ih probaš? Mislim da je 38 i 36. Znači, hoćeš crne ili plave? Crne. Crne. Zapravo mogu ti ja da kupim isto. Pokupit ću ja isto. Ovo video, znala sam da ovo loša ideja, jer bukvalno ću ja morati sve što budem kupovala drugima, morat ću i ja da kupim. To je tako, Lea. E, pa jesu, ne, ovo su 36, ovo je moj broj. Samo onda ću ljudi, izabrale farmerke i probale ih je sada i dopadaju ti se, jel da li su dobra veličina? Da, da, super. Super, inače nisam ti ni pitala kako se zoveš, izvini, molim te. Kako se zoveš? Marija. Super, idemo Mariji sada da kupimo odmah farmerke i onda vam se javljamo ispred. Inače, fun fact koji vam nisam rekla, jeste da je Marija došla ovde sa sestrom i bratom. Gde je brat? Otišao brat. Doći će sad, mora da dođe za snimanje. Evo, kupili su farmerke, evo da vidite, stvarno sam i dala da i da kažem da ću ja uskoro da krenem da snimam za YouTube, tako da vidimo se vrlo brzo. Tako da obavezno kada bude Marija otvorila kanal da nju si zapratite. Hvala. Ljudi, srela sam još dve prelepe devojčice, kako se vam se zovete? Jovana. Ana. Inače, uvek kažem kao prelepe devojčice, bukvalno ja sam devojčica, samo sam ono dve godine starije od njih. I sada ćemo da idemo i njima da kupimo poklon i one treba da izaberu šta to budu želele. Moram da vas pitam i koji vam je omiljeni video na mom kanalu, znači posebno moram da kažete. Živoću neku boje crna, tako da. A tebi? A i meni je sa Andrijom kad snimaš zajedno sa njim. Stvarno? Da. Top, a koja je tebi boja omiljena? Čekaj, ne vidim. Što je jedna, naša. Meni je crna. Ljudi, idemo sada u drugu prodavnicu da izaberemo još dva poklona za ove dve devojčice, odnosno one će izabrati šta budu želele i to ćemo im i kupiti. Inače, kada smo tek došli, prvo smo mislili kao jo, nemoguće, nema nikog danas, onda smo počeli, kao svi su prilazili, tako da idemo sve dobro, dojmo i svima da kupimo poklone. Ljudi, ovdje je znači najjača moguća muzika, ali nema veze. Prvo morate mi kažete da ću kopiti sa fazonu, da bismo znali šta da tražimo, ili će volite tukseve ili šta volite. A isto. Dobro, morate budu da različite pokoje. Šalim, tako je stopadne isto. Jeste vas najbolji drugarica? Da, da, da. A, pa super, okej, onda mogu bukvalno isto da kupe kao da budu twins. Ja sam svoj drugaricom, sada kupam nešto isto. Ajde da biramo. Ja da vam kažem, ja sam kupila ovaj duks. Pa ako hoćete, možemo sve tri da budemo matching. Ali ne morate, znači možete izabrati bilo šta. Mislim, ako pričamo o duksima i sportskim stvarima, mislim, ne znam koliko ih ima ovde. Ali, bukvalno znači bilo šta. Što god vam se sviđa. Još uvijek biraju. I ja sam kupila i ovu trenerku. Ovaj gornji deo i ovaj donji deo. Tako da eto, čisto vam dajem inspiraciju ako ne dajete, šta ćete. Joj, ova trenerka je cool, sad kad pogledam, joj ljudi, ja ću ovdje isto sve da kupim. Nije trebalo dođem u Delta City, znala sam da ću opet da ostanem bukvalno bez dinara. Gdje, koja će taj duks? Ja. Ti ćeš taj duks, dobro. Koju veličinu nosiš? L. Sigurno, pošto ovaj gore size, pa možda čak i ne mora. Mislim ti kako god želiš, nego ti ja samo, ono, pitam. Je li ima L? To je L, da. Ali dobro, ako gore size možda ti bude da, baš kao baggy veliki. Pa da, cool je. A ti? Još nisi našla? Ljudi, izabrale su i bukvalno sam znala da pošto najbolje drugarice su onda samim tim izabrale i iste dukseve. Tako da ništa, idemo da ih platimo i to je to. Ljudi, stavili su nam oba duksiće u ovu kesu i izvolite poklon. Hvala. Eto, jesu se da nam stvarno dopali dukseve. Da. Eto, naravno, mogu i tebe. Ajde. Vidi.
se i drago mi je što sam mi pričala sam slikati. Ljudi, naišli smo na preslatku djevojčicu koja bukvalno ima istu boju kose kao ja, samo što je njena naravno prirodno savršena. Kako se zoveš? Milica. Milica, si dograde? Ne, Žemelica. Aha, pa dobro, super, to je svakako blizu. Uglavnom, idemo sada Milici da izaberemo poklon. Pitala sam joj ko radim hoće, ti si izabrala i čudemo tako. I idemo sada da ju kupimo nešto lepo. Milica je inače peti razred, kao i Tara Jovan. Znaš ko su Tara Jovan i Piće? Znam. Znaš, ja si gledala video sa njima. Da. A koji ti inače omiljeni video na mom kanalu? Pa, ne znam. Možda kad živi život u bojama. U bojama, jo, znači to svi kažu, bukvalno. A htjela sam još da pitam kako ti u petom razredu, je li teško, voliš da učiš? Pa jeste teško, ali... Preživljava se. Da. Ljudi, ušli smo Milica i ja u H&M, evo je pored mene, ajmo ovdje da prođemo, znam da ovdje imaju crop top majice. Ako ne, u svakom slučaju, naći ćemo nešto, gledamo i biramo zajedno. Ovo mi se dobro. Ovo mi je. Koji ti broj nosiš? Pretpostavljam S ili XS, ili da? Da, mislim da će mi ovo biti dobro. Mislim da će to biti dobro. Dobro, onda ćemo poneti tu i naravno poledi ako ti se još nešto dopada, pa ćemo da vidimo. Tu smo, tu smo. Milici se sviđa i ovaj duksić. E, ima ovaj XS. A, ima ovaj skroz roze. Kako ti taj? Hoćeš onda prije taj crveni da rad, pa polavamo da li ima taj. E, pa ovo je baš XS tvoj broj. Znači, voljela bi njega. Super, eto Milice, odmah izabrala duks. Ljudi, kupili smo Milici poklon, izvoli kesu. Tako da ljudi, nadam se da ti se dopada poklon. Dopada mi se. Sigurno? Da. I reka sam Milici sutra obavezno kada bude došla u školu da kaže svim drugarima da je Lea kupila poklon i pošto niko neće verovati, onda će tek vidjeti video pa će se oduševiti. Da. Mogu ti zagrljati samo za kraj? Eto ga! Hello ljudi! Odnosno, javljam se naravno dan kasnije kada je vrijeme da ovaj video izađe na mom kanalu, a naravno ja nisam snimila kraj jer sam apsolutni debil. U svakom slučaju, nadam se da vam se dopao ovaj video. Ono što sam htjela da vam kažem jeste da mi je stvarno drago da smo, eto, obradovali nekog u ovom videu. Također još jedna stvar jeste da ću se zaista potruditi da vam što češće bude mogla pravim ovako neka iznenađenja i da što češće radimo ovako nešto. Mislim da je stvarno jako lepo jer to je neki način da vam se i zahvalim za to što me radite u tolikom broju. Ja vas ljubim puno. Subscribeujte se obavezno na kanal, pratite me na Instagramu i na TikToku i pišite u komentarima još ideja za videe. A ja vas ljubim i vidimo se. Ćao!